prisustvujem u završnoj konferenciji po projektu zajedničke prekogranične inicijative za stvaranje ekološki zdravog regiona, što predstavlja još jednu potvrdu da privodimo uspešno kraju još jedan od projekata iz IPA programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija. Veliko mi je zadovoljstvo što smo još jedan projekat uspešno priveli kraju, zajedno sa našim partnerima, Institutom za akvakulturu iz Montane i Udruženjem Novitas iz Pirota. Što se tiče grada Pirota kao partnera na projektu, ukupna vrednost ovog projekta za nas bila je oko 160.000 evra i obuhvatala je dve značajne aktivnosti, a to su izgradnja ekoplaninskog kampa u selu Dojkinci, odnosno uređenje platoa ispred karaule Dojkinci i nabavka specijalne opreme za istraživanje biodiverziteta na Staroj planini. Obe aktivnosti su uspešno sprovedene, izgrađen je ekoplaninski kamp ispred karaule Dojkinci, čime je stvoren jedan celovit sportsko-rekreativni kompleks koji je namenjen turistima i posetiocima. Ovom prilikom izgrađene su staze, pristupne rampe, mobilijar za decu, kante, klupe, osvetljenje, uređene su parkovske površine, izgrađena je učionica na otvorenom, odnosno amfiteatar na otvorenom, koji će biti korišćen za dalja predavanja deci i učenicima na temu zaštite životne sredine. Što se tiče druge naše aktivnosti, odnosno nabavke specijalne opreme za istraživanje biodiverziteta na Staroj planini, možemo reći da je ova oprema nabavljena u oktobru prošle godine i predata je na korišćenje javnom preduzeću Srbija šume, to je šumskom gazdinstvu u Pirotu. Oni su veoma zadovoljni ovom opremom, među kojom se nalaze terenske laboratorije, oprema za elektroribolov, različite vrste mikroskopa, okulara, binokulara i različita druga oprema koja će njima u mnogome koristiti u daljem istraživanju biodiverziteta, odnosno flore i faune na Staroj planini. Period realizacije? Ovaj projekat je realizovan dve godine, odnosno od septembra 2017. do sada završava se 27. septembra 2019. godine. Znači period realizacije 24 meseca. Danas je prilika da sa učesnicima na projektu razmenite iskustva i da negde izvedete zaključke. Jesu li se javljali problemi u toku realizacije projekta i eto šta ste sumirali na kraju? Pa možemo da konstatujemo da smo uspešno realizovali ovaj projekat bez nekih većih problema, zahvaljujući našim partnerima iz Montane, jer dugo godina grad Pirot kao pouzdanog partnera u prekograničnoj saradnji ima da li opštinu Montana, da li neka od njenih organizacija, ali uvek je to na obostranu korist i jedne i druge opštine. Nekih većih problema prilikom realizacije nije bilo, znači ja se zahvaljujem ovom prilikom našim partnerima na dobroj koordinaciji i na dobrim partnerskim odnosima. I na kraju, da li se već negde prave planovi za neke drugi projekte? Tako je, grad Pirot i Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj stalno rade na pronalaženju nekih novih ideja i pripremanju novih projekata. Mi konkurišemo kod različitih donatora, nije to samo IPA prekogranični program, u pitanju su različite ambasade, ministarstva, tako da očekujemo i novi program prekogranične saradnje koji je najavljen negde za 2021. godinu, tako da pripremamo ideje i nove projekte uvek.